Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moja večerašnja gošća je rođena u Beogradu, ona je pozorišna i filmska glumica. Ostvarila je popularan lik Lili u filmu Balkan Express, koji sam ja mnogo voleo kao klinac. Likove u serijama Priče iz radionice, filmova Policajca Petlovog brda, Rat uživo, Okupacija u 26 slika. Iako je otišla pre početkom godine, čini mi se, je otišla u penziju, ona i dalje radi punom parom. Nedavno je u pozorištu Madalijanum imala premijeru predstave Tajne Grete Garbo. Ona će vam reći nešto više o tome. Gošća 30 minuta, ko drugi no Tanja Bošković. Dobroveče. Dobroveče, da li smem da dodam? Da. Ja sam ćerka Velizara i Ivanke Bošković. To je veoma važno. I majka Đorđu i Lani. To je presudno u mom životu. Sve ovo ostalo je luk i voda. Ja sam kuma Ivani Dimić, odnosno ona meni. Ja sam prijatelj kolegama glumcima, čak i nekim mladima, kojima inače govorim vi, uvek. Starijima govorim ti. Imam sreću, a nisam verovala da sam završila svoju pozorišnu karijeru u onom regularnim godinama. Sinoć sam srela mog profesora Predraga Bajčetića, profesora glume i čoveka koji je takođe presudno uticao na moj život. I rekla sam mu upravo to. Nisam verovala da ću doživeti penziju. Pa se to desilo. Ali niko, Tanja, kad vas neko ovako, kad vas ljudi ovako vide, ne bi verovali da ste vi uopšte otišli u penziju. Je li to moguće? Kako izgleda, kako teku ti penzionerski dani? Prvi penzionerski dan je bio dramatičan, jer sam služila u srpskoj kafani kao kelnerica. Vi znate da je to onaj dan za novu godinu, 1. januara, ja sam 31. decembra otišla u penziju, a 1. januara sam bila kelnerica u srpskoj kafani. Služila sam goste i kelnere koji nas služe godinu dana u ulici Otvorenog srca. Drugi dan sam malo pospremila po kući, treći dan sam peglala, a četvrti dan sam otišla na prvu probu Grete Garbo. Znači, penzionerski dani su bili prilično dramatični. S obzirom da sam bila u ovoj ekipi mojih snova, radeći na Greti Garbo, a 25. februara je bila premijera, imala sam mnogo posla, puno interesantnih susreta. Ja sam prvi put radila u Madalijanumu, meni je sve to bilo nepoznato, osim Mikija Krstovića, sa kojim sam partnerka, odnosno on mi je muž već 18 godina u ljubavnom pismu u Ateljevu 212. Ostali su mi bili nepoznati, uključujući i rediteljku i sve saradnike. Znači, bilo je puno posla. Znate, u glumačkom zanatu jedna od najtežih stvari nije, kao što gledaoci misle, da se nauči tekst i da se slobodno izađe pred publiku, nego upravo to, da otvorite vrata svoga srca i svoga uma prema potpuno nepoznatim ljudima. Od reditelja, svih saradnika, scenografa, kostimografa, majstora svetla, majstora zvuka, svih onih ljudi koji rade sa vama, čak sam imala i potpuno nepoznatog i meni novog Gavrila Suflera. Sufler, pogotovo u vreme, on više nije važan kad predstava počne da živi. Ali u onom trenutku kad vi stvarate ulogu, kad počinjete da se bavite životom Grete Garbo, osnovna stvar je da imate poverenja u onoga ko vam u pravom trenutku ubacuje pravu reč, jer ne mogu sve istovremeno, iz oblasti zanata, to ću vam ispričati, ne mogu istovremeno da pratim ono što moj partner radi. Znači, u punoj koncentraciji da osluškujem njegovo srce, njegov um, njegovu osjećajnost i da mislim ono što misli Greta iz mene. I da pratim reditelja i da pratim
muziku koja se stvara unutar moje duše, a povodom tog dešavanja. Tako da, neiskusni Gavrilo u tom trenutku, u prvim probama, ubaci mi reč pre nego što treba i razbije me. Međutim, šta je divno? Što vi pored sebe ugledate jedno novo, buduće, pozorišno biće, jednog dobrog duha koji polako uči ritam naših disanja, ritam naših misli, ritam scene i on postaje vanredan saradnik u tome što je pozorišna predstava. Ne pamtim, ne sećam se da je neko govorio o suflerima koji su tako važni za naš život. Yes. I hvala vam na tome. Ja mislim da će vas i oni zvaće vas posle emisije da vam da se zahvale na ovom. Jer stvarno, zaista niko nije, evo, prvi put da je neko spomenuo uopšte suflera. Drugo, jel smem da govorim sve što mi padne? Slobodno. Hoću još o nekim institucijama u pozorištu, a smatram da je garderober takođe institucija. Absolutno. U tajni Grete Garbo mi imamo presvlačenja koja su za 5 sekundi, 10 sekundi. Za to kad imate majstora, kao što ja imam majstora, Atelje 212 ima majstora Gocu garderobera, to je vrh vrha. To je institucija, to je umetnik svog zanata, ozbiljan umetnik. U Madlenijanumu sam takođe srela ozbiljnog umetnika i majstora, gospođicu Tanju. Gospođica Tanja je u stanju da me presvuče do gola i do potpuno obučenog, znači da zguli sa mene prethodni kostim i da ja izađem posle 5 sekundi kao potpuno druga osoba. I to je fenomenalno. Znate, kad imate sigurnost da neko o tome brine, ja uopšte više ne brinem da li ću dobiti u pravu ruku pravu stvar i sve to može da me poremeti ako se ne desi. Ali nikada, čak ni na probama, se nije desilo da se to pogreši. Tanja tačno zna gde izlazim i daje mi signale da ja to mogu da pratim, a da me potpuno ne poremeti u mojoj koncentraciji za ono što treba da radim. To su, znate, velike stvari i ozbiljne stvari. Tu su takođe majstori rekviziteri. Ja ne mogu da vam kažem koliko je to presudno i koliko je strašno kad na nešto računate i nešto je tu godinama. I odjednom toga nema, a predstave dalje nema ako se određeno pismo na određeno mesto ne stavi. Znate, to su neke važne stvari o kojima publika nikad ne misli i nikad ni ne vidi ko su zapravo ti ljudi. I u tako intervjuima gotovo i da ne spomenu njih. Tako da to je vrlo lepo što ste rade. Ja vama zahvaljujem za ovo. Kako da ne? Kako da ne? To su strašno važne stvari. To je strašno važne stvari. Epohalno. Bez njih nikako. Predstavno ne može da funkcioniš bez toga što ste spomenuli. Mislim, nema šanse. E sad, dakle, bila je premijera Tajne Grete Garbo i sad prosto postavlja se pitanje, ono što malo nešto znamo jeste da se radnja dešava 50. godine u Njujorku, je li tako? I tada je... Nije bilo puno informacija o Greti Garbo, šta se stvarno dešava. Zapravo nije bilo nikakvih informacija. Greta se povukla 41. i negde do kraja 50. znači početkom 60. bio je planiran neki film gde će biti njen veliki comeback, međutim do toga nije došlo jer producenti nisu skupili dovoljno novaca. Posle toga definitivno o njoj se više nije znalo ništa, sem da ponekad povremeno hoda ulicama Njujorka, ide na pijace, volele pijace. I u jednoj takvoj šetnji sam ja nju videla. Boraveći u 88. u Njujorku, ja sam nju videla i potpuno sam se fascinirala. Prvo sam bila presrećena što sam uopšte ukapirala da je to ona. I to verovatno i ne bi, pošto je ona svetlela. Nekad imate te susrete. Ne znate nikako, i onda mi je posle prijateljica rekla, da, to je ona i ona to radi, povremeno izlazi i
tako na neka mesta gde nikako ne očekujete da možete bilo koga da sretnete. Bilo koga da sretnete, a nekom ali takvu jednu osobu. To je jedna stvar. I to nije, nekako to nije slučajno. Ja tad ništa to nisam ni razumela zašto. Zašto je to meni važno, a eto, pogledajte, posle 20 i kusur godina, to iskustvo odjednom meni je značilo nešto. Nešto mi je značilo u tom držanju ramena. Znate, to su ta sećanja koja su za glumu bitna. Bez obzira da li su ona prava ili su zapravo maštom našom obrađena. Tek u mojoj glumi ima nešto, a ta gluma je ovako otprilike između ove dve tačke ovde, gde bi trebalo da bude veliki mozak, pa amigdala, pa to srce, jel, našeg bića. Tu je negde gluma. Još je nisam locirala, ne mislim samo geografski, nego prosto nisam je još smestila. Gluma je sve. Sve, ceo život zapravo. Tako da sve to... Ko bi rekao da posle toliko godina, jer kad ste nju videli ulicama Njujorka, da posle toliko godina vi igrate nju? Da. Zavisite kako, ni sanjati, ni ništa, pa tad nije ni bio napisan komad. Da. Znate, i uopšte ne znamo mi kakvi su sve sticaji i okolnosti koji će nam se projaviti, vratiti, doći, prikazati nam se, kako to dobri gospod sve zaokružuje i sve upotpunjava i kako priče te imaju, dobijaju smisao kojih uopšte nismo bili svesni, nismo ni mislili da imaju ikakvog smisla. E, to je divno i to je velika sreća kad živite dugo. Jel? Jer tada vam se... Da, tada vam se malo i pojavi, to je, kažete, aha, vidiš, sve to imalo smisla, tada mi se činilo toliko beznačajno i nebitno. E, to je tačno. To je tačno. Tu se slaže. Tu se slaže. 1941. je snimila, čini mi se, poslednji film. Da. Je li tako? I onda se povukla potpuno iz javnog života. Tako je. Ili imate uopšte, možete uopšte da pretpostavite zašto je to uradila? Mogu. Zašto? Zato što nije pristajala ni na kakve kompromise. Ona je bila osoba koja je, odnosno rekla ne površnom i pogubnom Hollywoodu. Ne zaboravite, nije se mnogo promenilo, ali tada je studija su bili vlasnici vaših života u svakom smislu. U svakom smislu. Znači, ona nije mogla da napravi ni jedan korak bez te šapetine koja je u njoj videla profit i ništa drugo. Ako je, recimo, ona bila osoba sa velikim kreativnim bićem, ozbiljnim kreativnim bićem, koje se srce moje, Joguni, raspinje vas, ne može da se podnese to davljenje profitom. To ne možete da podnesete ako ste osetljive građe duševne, kako mi se čini da je ona bila. Znate, kad sve uzmete u obzir, ja sam se sad 6 meseci samo bavila njenim životom. Kad uzmete u obzir iz čega je ona potekla, kakav je to dar bio, pa ste, ona nije imala nikakvu šansu da dođe u Hollywood. Otišla je da u 13. godini izgubila oca, oni su živjeli u najstrašnijoj zimi gladi, ali bukvalno. Ja sam sad, ova zima je bila takva da sam ja, zahvaljujući njoj, shvatila šta znači nemati grejanje na minus 27.
Oni nisu imali novca ni za drva, i to se u drami kaže, ni za hranu. Ona je bila gladna. Ona je završila kao velika zvezda u Holivudu. I posle, je otišla da bude pomoćnica u brijačnici, u 13 godina napustila školu. Pazite, da li biste vi od sebe takve mogli da očekujete da ćete postati prva holivudska zvezda? Ne, ali nju je sve vodilo, one, to je prosto takvo biće bilo, sve je vodilo na to da će ona biti vrlo posebna glumica, da će preživeti, pazite, prelazak iz ona strankinja, da će preći iz nemog na zvučni film sa tim glasom, tamnim, sve su tada cvrkutale glumice, sa tamnim glasom, sa teškim akcentom, jel? Ona prođe u Americi i sve to uradi. I samo u jednom trenutku stane i kaže kraj. Govorili su da se ona uplašila mladih glumica. Ajte, molim se. Pa je, ne znam, pomislila da više nije dovoljno lepa. To njoj nije bilo bitno. Sigurna sam. Po ovome što sam mogla da vidim i što sam mogla prosto da procenim, i po onome što je ostalo iza nje. To je potresno, znate. To stanete i kažete ne. Taj život je prosto bio drugačiji i nije pristajao na takav nepouzdani Hollywood. Da li je uopšte, ono što sam ja nešto čitao, pripremajući se za razgovor, jedan razlog zašto se uopšte bavila glumom je ta nemaština, u stvari, porodice i svega toga, i da šalje roditeljima pare u Švedsku isto od glume. Majci, tako je. Jel' tako? Tako je. Ona, pa u komadu i postoji taj deo kad nju psihijatrica pita: vi ste sa strašću snimali filmove? Ona kaže ne. Ja sam sa strašću bežala od siromaštva, a filmovi su bili najbolji način za to. A u njenim pismima, to postoji, kaže da su najlepši dani u Americi oni kad majci i bratu šalje novac u Švedsku. Ima puno interesantnih stvari o njoj, mislim. Kaže, nikada se nije družila sa ljudima iz sveta kinematografije uopšte. Nikada, da. Ali ima to slučaj sa vama, se družite sa svetom? Slabo. Mada, ja imam zaista ozbiljne prijatelje Radeta Marjanovića, koji je moj kolega, Mikija Krstovića, Danu Maksimović, Miru Bobić, Mojsilović. Mislim, to je... To je svet. To je taj, da. To su, ja imam Daru, Goricu, to su... Kako da kažem, to je moj život u pozorištu. To su ljudi koji su, kako da vam kažem, moji. Da, deo vas. Moji su. I radimo zajedno, i kad ne radimo zajedno, znate. A i pozorište je malo drugačije. Moj život je pola pozorište, a pola kuhinja, trpezarija i, kako da kažem, spavaća sobu. Da se vratimo na Gretu Garbo i vas. I sad, postavlja se pitanje, koje su sličnosti, a koje razlike između vas i nje? Ogromne su razlike. Sličnosti su male, suštinski, ali moja mašta može svašta. Da. Da, ja imam jedan način koji možda sam mogla da upotrebim u ovoj ulozi. Da, ja isto ne volim javnost. To mi ne prija. To nikad nisam volila, i to je jedno nasilje koje sam izvršila nad sobom, opet zarad drugih. Ja imam malo tu imbecilnu potrebu da činim ljudima, da činim prosto u korist drugoga. To je pitanje vaspitanja i to je nasleđe Boškovića i Maksimovića. Prosto, moji su i mamini i tatini roditelji, i mama i tata, i svi naši rođaci uvek uzimali od sebe da bi drugima omogućili. Prosto, tako smo vaspitavani, i valjalo je činiti na korist i na dobro, jel, svojih bližnjih,
čak i onih koje apsolutno ne poznaješ. To je sa jedne strane. I kad sam činila u mladosti to što mi se činilo da neko od mene očekuje, iz tih pobuda je to bilo. A javnost zaista, zaista duboko ne volim. Ja volim da radim svoj posao, volim probe, najviše volim probe. Taj jedan deo, volim i predstave kad se deli sa publikom, ne volim premijere, ne volim kad dolaze ljudi koji vas gledaju u glumu i koji procenjuju da li ste vi njima dovoljno dobri. To se mene uopšte ne tiče. Uvek su me nervirali kritičari. Kao način mišljenja me nerviraju kritičari. Izvoli srce moje, istrči na teren, pokaži koju ti to dramu znaš da napišeš, šta ti znaš da odigraš, da komponuješ, a da mi kritikuješ ono što sam ja uradio, to pusti onima kojima je to namenjeno. Namenjeno je ljudima, publici, koja iz nekog razloga hoće ili neće da dođe nešto da gleda. A ovo da mi neko preporuči da li je nešto lepo, pa to znam i sama. Da li nešto komunicira sa mnom, pa to ne može niko znati do mene same. Znači, ako sam odlučila da idem u pozorište da gledam jedan komad, ja sam, znači, pristala na to da će to na mene delovati. A ovi koji mi prepričavaju kako to na mene treba da deluje, ti me osobito nerviraju. E sad, rekli ste izjavili jedno, kaže da je gluma Grete Garbo bila inovativnija u odnosu na mnoge današnje kolege. Tako je. Je li tačno? Jeste istina. Jeste istina. Prosto bila je drugačija. Drugačije je mislila, drugačije se kretala, drugačije je delovala, drugačije je pristajala na kompromise. A morali su da postoje, znate, u ovom poslu je to teško. To što podrazumeva druge svetove. Znači, zavisimo od to, od reditelja, od montažera, od kolege partnera, od majstora svetla, od toga kako vas snima. Jer gledajte, u ovom kadru sve ono što ja radim ovde dole se ne vidi. Vidi se, znači, vi ste mene već odredili time koliko ću da se prostire. Ljudi koji se bave filmom, naravno, svaki od njih priča i svoju priču. I to je muka u filmu. Sad sam gledala nedavno jedan film koji mi se veoma dopao. Zove se Ustanička ulica. To je bila premijera pre neki dan. Da. To je veoma uzbudljivo. Uzbudljivo je kako se... Prvo, to je igran film veličanstveno. Što nije često u našem filmu. To je režiran film veličanstveno. To je slikan film, veličanstven. I sve mi je bilo divno i uzbudljivo. Ja sam se zakucala za sedište, nisam mogla da preživim. Tri dana sam bolovala buru koju je taj film izazvao u meni. Kako da vam kažem, prvi put sam videla, naravno, ne želim da zaboravim veličanstvene filmove kao što su Ko to tamo peva, kao što su Underground, kao što je Skupljači perija. To su sve veličanstvene filmove. Ovaj na crtu da stane čak sa američkim filmovima. Po onome kako je na mene delovao. Šta će kritičari na to da kažu, to se mene ne tiče. Ali ja znam kako sam ja bila uzbuđena gledajući Uliksa Fehmija i Malog Kičića. Malog Kičića. Grešna mi duša, on uopšte nije mali, on je veliki Kičić. Ali, znate, ono kad je tata Branko,
I ovaj, onda uvek govorimo veliki i mali Kića. Da, tako je. Dobro, Ustanička ulica, eto, gledajte Ustaničku ulicu. Da li smem još nešto da pomenem iz oblasti umetnosti? Nemojte ljudi da gledate u politiku, u vesti, u gluposti. Bavite se nekim fantastičnim stvarima. Šta hoću da preporučim? Otidite, ako nemate da kupite, a vi idite u biblioteku i tražite automonografiju Miće Tabačkog. E, Miće Tabački, jest. E, aj, to je fenomenalno. Znate, ova zemlja, to je fenomenalno. Ova zemljica ne zna šta ima svoje. Mića Tabački je em prirodna lepota, em on je kulturno dobro. Ima knjigu, ali tako? Knjiga se zove Automonografija. Mića Tabački je napisao neke divne stvari, uputstva za život u pozorištu. Od sobstvenog detinjstva, dakle, sve utemeljeno na ličnom iskustvu. A pritom, to je tako raskošan, svetski relevantan dar, da imalo pameti imamo, mi bismo Miću Tabačkog po 5 minuta dnevno puštali ljudima za radost, za, kako da kažem, estetičko pranje njihove duše. Što god kaže, što god napiše je, do te mere promišljeno, oplemenjeno jednim velikim darom, lepo, učtivo i otmeno. A pritom što je, razgovarali pre nego što smo krenuli da snimamo emisiju, pričali smo o njemu i pričali smo o njegovoj knjizi i ima jedna sjajna, kako bih rekao, možda anegdota između vas i Danice Maksimović. Da, možemo da ispričamo. Kako da ne, Miće Tabački prosto pamti sve. I pre 10 godina me podsjetio na kostimsku probu, ta proba se zove sučeljavanje, kad se sve sretne, scena, kostim i tako dalje. I Božana Jovanović, isto jedna od najvećih umetnica na ovim prostorima ikada, je napravila veličanstvene kostime za ljubavno pismo Koste Trivkovića, koje je profesor Belović režirao, a Mića Tabački pravio scenografiju. I bilo je jedno veliko ogledalo, 4 sa 2,5 elipsa. I izlazimo Dana Maksimović i ja u svojim kostimima od muslina, moj boje kajsija, Danin tirkiz. Izlazimo, pogledamo se u tom velikom ogledalu i Mića tvrdi da kažem ja: Dano, šta bi dala da si ovako lepa? Kaže, a na jedan, Dana kaže, a šta bi ti dala da si ovako talentovana? To je fenomenalno. To su neke fantastične stvari. Znate, to više recimo... I toga se seća... Mića Tabački. I šta hoću da vam kažem, toga više nema u pozorištu. Prvo, nema tih folklornih doživljaja. Znate, atmosferu pozorišta čini upravo to. Čak i da to nije postojalo, ko što između Dana i mene, izvesno nije postojalo. Nas dve smo 50 godina drugovale. Mislim, nema surevnjivosti, pazite, nema tajni između nas dve. Čak i kad toga nema, mora da se napravi nešto, jer pozorište čini ta atmosfera. Ta neverovatna. Nisu bifeji u pozorištima puke čekaonice. Izgledaju sada kao dispanzeri, jer se u njima, Bože moj, ne puši. Jer se u njima onda ni ne sedi. Ne radi se, bife nije pitanje boemije i opijanja. Bife je mesto. To je geografija naše duše. Bife je mesto gde se dešavaju važnije stvari za komad nego što su probe gore. Sve ono što se priprema, što ključa u nama, što jedni s drugima lomimo, dešava se u bifeu, srce moje, ne gore na sceni. Mi na sceni pokazujemo rezultate toga vrenja. Zato mislim da ove te uredbe koju vlade, političari, koji su inače u pozorište i uopšte u atmosferu, uopšte ne razumeju. Da.
To je to. Oni prave uredbe. I sad kaže, zabranjeno je pušiti cigarete u pozorištu. Pa neće imati pozorište. A pošto je to njima sve jedno. Njima je to potpuno nevažno. Jel ima 90% glumaca puši, jel da? Nije. Ima i onih koji ne puše. Ima i onih koji ne puše. Ali kako da vam kažem, cigareta je prvo jedini način da uzdahnete nekažnjeno. Da vas niko ništa ne pita. Meni je cigareta način koncentracije. Ja, sine, ne umem da glumim. Ako ne zapalim, nije važno da li ja pušim, ali ona tu mora da gori. Ima tu nešto u toj posebnosti. Ja ću izvesno pušiti do kraja svog života i ne dozvoljavam da me iko uslovljava. Zato ne idem ni na jedno mesto gde se ne puši. Ja pušim javno, uopšte neću da se krijem, niti lažno da se predstavljam. Mislim da je to jedan od razloga zašto mi čak i oni ljudi koji nikad ne idu u pozorište veruju. Oni znaju da ne lažem. Znači, sve najgore što imam da kažem o sebi, ja ću to reći javno, pa ko živ, ko mrtav. Ako sam bila kadra uraditi zlodelo, onda imam to i da kažem. I da se pokajem. Potpuno vas razumem. Mislim da imam svako pravo na to i ne vidim uopšte jedan razlog da se to, da se skrivate što to radite. A zamislite kad bi mi neko zabranio, na primjer, da peglam. Da. Što bi to lepo bilo. Da mi zabranio, meni ne bi. Ja sam potpuno... Ima ljudi koji postanu alkoholičari zato što sa visokog adrenalina, a vi za vreme predstave dolazite u zaista visoki adrenalin. Morate imati vreme, pošto predstave kad traju i do 11 sati uveče, vreme kad se spuštate sa tog adrenalina, to je najdramatičniji deo u našim životima. Najdramatičniji je taj kako sa tog visokog adrenalina da se spustite. Neki glumci postanu alkoholičari zbog toga. Jer im nešto treba. Ja sam našla, ja peglam. Do 4 ujutru, sine, peglam. Tako se spuštam sa visokog adrenalina. To je jako smešno. Ili čistim kuću. Da. Neurotično perem. Nije mi problem da se popnem. To za sat jedan sam ja u potpunom topu. U vrhu. Jel, u svojoj punoći. Spuštanje je najteže. Spuštanje sa toga. To hoću da kažem i roditeljima dece koje će otići na glumu. Čuvajte svoju decu od toga posla. Samo ih od toga čuvajte. To je teško. Inače, talent vam da to, i škola vam da to. To vas nauče u školi. Da na jedan možete da idete na vrh svoj, na svojih 100%. Kako posle da se spustiš? Inače možeš da poludiš. Da, ako ne nađeš taj balans između toga, to je problematično. Tako je, znači ako ne nađeš svoje peglanje. Tako je. Kaže Milena Dravić prošle nedelje kod mene u emisiji da je peglanje nešto što ne možeš da smisli. Jel? Da. Obožavam, mene peglanje spasava. Eto, e sad, kaže ovako Tanja, evo polako mi javljaju da je negde smo pri kraju, ali sad imamo još par lepih pitanja što moramo da... Malo produžimo. Kaže na pitanje, da li je tačno da ste teški za saradnju, onda vi kažete. E sad, ovo da li je istina ili ne znam, ali ovo je iz novina. Retki su reditelji koji mene prežive. Teška sam za saradnju, u stvari nemoguće sam i nepodnošljiva. Ja sam silna u svojim zahtevima i umem da budem veoma agresivna, ali i dosadna. Iskreno, nisam laka za preživeti. Ponekad na probama, samo što perje ne poleti. Je li to tačno ili su malo novinari ovo? Ne, ništa novinari. Ovo je jedan na jedan istina. To sam rekla i to je tačno. Teško. Ja kad sam čitao ovo izjavu, onda sam se malo uplašio. Jao, kako li će ovaj razgovor da teče? Pa ništa, je to ovako, niste došli do reči, sine. Evo malo se za... Evo, ovo je bilo mojih 2 minuta. 2 minuta. Znači, negde jeste. Kad radite, teški ste. Teška sam, da. I kad ne radim, sam teška. Znate, imate... Imate osoba koje su takve, kako da vam kažem, ja bih strašno volela kad bih mogla da budem tako
Nekad i budem veoma ljubazna i neprimetna, ali takva mi onda bude i ulog. Au, jel da? Kad me ništa ne košta, sine, ko da nisam radila. Onda to ne valja. Ne valja. Ne valja. Ne valja, znači da me nije ni okrznulo, da se nisam ni potrošila, pa kog ću vraga onda na sceni? Dobro, to jeste, to je tačno, to ste u pravu. Kažete da su deca, imate Lanu i Đorđa i kaže da je to vaš najveći uspeh. To je, da, to je jedini moj uspeh, to je sve ostalo, sine, kad biste ovako pogledali moj život, da nisam rodila decu, sve ostalo je jedna velika bruka. To je apsolutno moj život učinilo smislenim. Trudim se i dalje, svakodnevno, da budem dobra ćerka, da budem dobra sestra i dobar prijatelj. Ali još uvek ja se trudim, još uvek ne možemo da podvučemo crtu. A samom činjenicom da sam ja rodila Đorđa Palanu, kako da vam kažem, ja sam to osetila kao da me Gospod milostivi pomilovao, čak i po mom bezobrazluku. Evo, negde smo pri kraju emisije. Znam da vam je muzika i ples jedan onako deo vašeg života. Jeste, važan deo mog života, naročito ples. Mogu da vam kažem, veoma sam, nismo pomenuli Mediterano. Nismo Mediterano pomenuli, ali imamo Mediterano, imamo ljubavno pismo, Ateljeu 212, to obavezno gledajte. I to se igra 18 godina, već. To moramo da kažemo. I Mediterano, nismo rekli, koji se igra u Tivtu, Centar za kulturu Tivat. Sjajna predstava. I to je čarobno i to će doći u Beograd negde u maju mesecu i apsolutno treba gledati. Pitali ste me za ples. Znate, ja spadam u one osobe, prvo ja sam žena do bezobzirnosti slobodna. Kad čujem muziku, mogu biti na ulici, osetim potrebu i ja igram. I imam to, skinem cipele i igram. I baš me briga. To je moj oblik radosti i to je moj način, to je moj put na nebo. Ja ne mogu da vam kažem, to je ozarenje. Ja volim da pevam, ali manje volim da pevam nego što volim da igram. Jel da? Moje biće je stvoreno za igranje. Aha. I to je velika radost, znate. I stalno pitaju me ove moje prišinice i... Kaže, kako si tako vitalna, telesno si zdrava? Zato što igram. Jel da? Ali igram stalno. Igrajte po kući kad brišete prašinu. Igrajte kad kuvate ručak. Igrajte sa sobom. Drugo, muzika koju proizvode misli je veličanstvena. Da, to je tačno. Prema tome, ta muzika u telu. Tanja, imam jednu želju za kraj. Da. Obično to uradimo onako sa ljudima koji to dobro rade. Da. Jeste, ja volim Balkan Express, na primjer, puno. Da. I volio bi da, nemoj da brigaš, možda otpevamo zajedno. Ajde. Ajde. Hoćete vi da krenete, onda vas ja pratim. I još kad sam bila nežan cvet, kad znala nisam kakav je svet, žuti sam dukat dobila jako sunce da mi sja. Nemoj da brigaš, život se stara, dok bude ljudi, bit će i para. Nemoj da brigaš, život se stara, dok bude ljudi, bit će i para. I ovo nas odmah tera da igrate. Ovo odmah već kreće se roha. Tanja, puno vam hvala. Želim vam, prvo vam želim dobro zdravlje. Hvala. A ovo sve ostalo će doći. Sve dolazi. Ovo sve dolazi. I gledajte Gretu Garbo u pozorištu Madlenijanum. Hvala još jedno. Puno sreće. Hvala. Ja vama želim puno sreće. Da se oženite i decu da dobijete. Eto. Hvala vam. Gledali ste Tanju Bošković i gledali ste 30 minuta. Za sve vaše predloge, sugestije i kritike možete poslati na novoj stranici na Facebooku, dakle Dejan Jelača Show 30 minuta. To možete uraditi i na Twitteru @DejanJelača. Hvala vam što ste bili sa nama.
Laku noć.